E, bura oko filma Dara iz Jasenovca ne jenjava. Reakcijama kraja nema, stiglo se i do pretnji tužbama. I u tom okršaju glavnu ulogu igraju reditelji. Lordan Zafranović najavljuje tužbu zbog navodnog plagijata, a Gaga Antonijević protiv tužbu za klevetu. Šta je to posvađalo djecu Gozare i Daru iz Jasenovca? Moja gošća ovoga jutra je Jelena Trivan, predsjednica Upravnog odbora Filmskog centra Srbije i direktorka službenog glasnika. Dobro jutro i dobrodošli. Ovoga je jutra u funkciji, u stvari samo, predsjednice Upravnog odbora Filmskog centra Srbije. Ali neću vam joj dozvoliti, juče je otvorena knjižara Geca Konda, to samo bude tema. Pa dobro, ali i o tome smo pričali. Dobro, ali pričat ćemo, naravno. Ali me interesuje, šta se ovde desilo? Ajde, ispričajte mi, neko ne zna, uopšte gledao je Daru za vikend, priča se o Dari iz Jasenovca i sad odjednom kreće priča koja se ponovo otvara, koju smo, čini mi se, ima dve godine već čuli. Kada sam postala predsjednica Upravnog odbora, tome sada već ima tri godine, došla sam u trenutku kada je pao konkurs za nacionalni film. Znači ima tri godine. Raspala se komisija. Sećam se. Zato što zbog podeljenosti oko djece Kozare. Jedan od članova komisije je izašao pre nego što je doneta odluka, smatrajući da će biti doneta odluka da se ne podrže djeca Kozare i otišao je. Dakle, ta priča je o djeci Kozare, pričamo o scenariju koji je star 20 godina, koji Lordan pokušava da snimi već duže vreme i koja, nažalost, u Hrvatskoj, za koga u Hrvatskoj nisu imali nikakvo razumevanje već dugo, dugo, on dugo već nije snimio film. Te komisije su imale prilike da pročitaju jedan i drugi scenariju. Podržan je i jedan i drugi scenariju. Podlačim ovo zato što u jednoj gomili besmislice koje se ovde objavljuju piše i to između ostalog. Eto, Srbija je podržala Gagu, a nije htela Lordana, što takođe i da se i to desilo, to je autonomno pravo. Tako je, legitimno, ali šta se desilo 2018. godine? Dakle, jedan i drugi film su dobili. Jedan ranije, drugi kasnije, jedne godine, drugi druge godine. Koliko ja razumem, pošto... Ko je koliko dobio? Ko je koliko dobio? Pa da obojice su dobili nešto kakve slične sredstva na konkursu, s tim što su... Konkursi su prilično mali u Filmskom centru. Ostatak sredstava za snimanje Dara iz Jasenovca dala Vlada Republike Srbije. Tako da, da li je Lordan želi, može i isto da traži da njegov film bude potpuno u potpunosti snimljen sredstvima Vlade Republike Srbije, ja to ne znam. Da li je o tome pregovarao, takođe ne znam. Dobra, a kakvi su scenariji? To ste počeli, pa sam vas prekinula. Ali znam da pitanje originalnosti scenarija, ovaj film se snima Dara dve godine, on je bio javno dostupan, nikada nije pomenuto. Obe komisije koje su to čitale, osim što, naravno, paralelno gledajući svaki scenariju o Jasenovcu, on ima iste događaje. Lik koji kaže samo ti radi sine svoje posao je autentična istorijska ličnost, Dijana Budisavljević. Glavni junak vam, naravno, moraju biti deca kada je dečji logor. Ovaj simbol voza, naravno, tako su ih dovozili vagonima. To je ono što pokušavam da analiziram tekst Biljane Srbljanović, jer ja nisam čitala scenarije. Dobro, šta vam kažu ljudi koji sede u komisijama? Zašto vas to pitam? Ljudi kažu sledeće. Sada se pojavljuje, dakle, imamo Radu i Daru u drugom scenariju. Obe imaju dva brata, obe u naručju nose mlađeg. U obe priče se pojavljuje, ovo što ste vi rekli, Dijana Budisavljević. U obe se pojavljuje priča časna sestra. U obe priče čujemo istu tu rečenicu. Ali samo da vam kažem, to su istorijske činjenice. Kako je napraviti film o Jasenovcu, ta časna sestra je simbol Jasenovca. Njeno iživljavanje, mučenje i ostalo. Taj Srbin je proglašan za velikog mučenika. On je svetac u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Nemoguće da to ne pomenete. Ne možete da kažete da su sličnosti istorijske činjenice koje niko ne može da zaobiđe, naročito u prvom filmu o Jasenovcu. Znači, to su stvari koje su... A inače, scenaristički, koliko sam razumela, filmu nema nikakve veze. Jedan prati sudbinu dečaka koja odlazi u Ustaše, a ovo je sudbinu devojčice koja ostaje u logoru. Ali reći na osnovu toga
da su filmovi... Da su scenarija ista, da. Scenarija isti je dosta teško. Ja sam razgovarala i sa scenaristkinjom Natašom Drakulić, ona kaže da nikada nije pročitala, baš zbog toga da joj ne bi neki flashbackovi iz drugih tekstova dolazili dok piše. Tako da, mislim, kako bih vam rekla, Filmski centar i njegove komisije stoje iza toga da su pregledali jedan i drugi scenario i da jedan i drugi zaslužuju da budu podržani. Oni će svoju pravdu dokazati na sudu. Ja lično smatram da s obzirom na to da su oba filma dobila svoje sredstva, da je ovo jedna bespotrebna, za žrtve Jasenovca bespotrebna priča, za uspeh filma Dara iz Jasenovca bespotrebna priča i da, mislim, nekako ovo je jedna tačka na i Golgote koju ovaj film prolazi i kome nikako ne daju pravo da živi. Dobro, i to je svima jasno. I od početka je... U motive. Ali, molim vas, hoću da mi kažete, s obzirom da vi ste vrlo precizni. Da. Dakle, postoji moment kada se odobravaju sredstva na nekom konkursu. Tačno. Vi znate koje su to sredstva. Da. Dakle, sad pričamo o djeci Kozare. Dakle, koliko novca je njima odobreno? Koje vreme oni imaju da snime taj film? Da li vi pratite, da li se počelo sa tim? Ili sada postoji problem zbog Dare, koju su svi imali prilike da vide, pa postoje isti motivi koji će napraviti promene u scenariju ako postoji mogućnost za promene u scenariju. Dakle, šta to Filmski centar sada kontroliše kada je reč o projektu koji treba da počne da se snima? Pa ovako, kada dođete u Filmski centar i predložite budžet, Filmski centar ne daje više od 50% budžeta. To pretpostavlja da se vi obavezujete, da ste sposobni da ostatak sredstava koje ne dobijete, znači dobit ćete do 50%, to može biti i 10%, vi potpisujete i garantujete da ste sposobni da obezbedite finansiranje tog filma. Da imate neke producente i tako dalje. Ako ne započnete sa snimanjem, to znači da producent nije uspeo da obezbedi finansijska sredstva, da ne postoji interes i tako dalje i tako dalje. Kad treba da počnete? U roku od koliko? Od momenta kada dobijete do 50% sredstava? Po Filmskom centru se daje finansijski plan i on plaća po ratama. Kada se počne, koliko ja znam, djeca Kozara nisu ni počela. Pa zato vas i pitam, koji im je rok da počnu sa snimanjem filmu? Oni imaju rok da isporuče film. Od dana mi pratimo finansijska sredstva koje smo uplatili od početka snimanja, on koliko znam nije ni počeo da se snima i rok je 3 godine. Tako da... A prošlo je već? Prošlo je već godinu dana. Naravno da će ti rokovi biti produženi zbog korone. Naravno da Filmski centar ima puno razumevanja i svim autorima će produžiti rokove i aneksirati ugovore, zato što nije normalno i nije bilo moguće ni aplicirati na fondove ni u vreme ove korone raditi, tako da to što sam sad rekla nije nikakva zamerka. Ali je činjenica da je, inače je film Lordana Zafranovića fotografski samo imao problem sa finansiranjem sve vreme i poslednji put kada je dobio na konkursu, dobio je kada je promenio između ostalog i producenta i sam scenario, jer je našao producenta koji garantuje da može da nabavi sredstva za taj istorijski spektakl. Promenio je šta u scenariju? Koliko je promenio scenariju? U procentima? Jel možete to da kažete? Ja to ne znam u procentima. Znam da je zamerka da bila prethodna komisija neki delovi scenarija koji nisu bili istorijski precizni. Citiram komisiju. Dobro. Ne znam da li je to tačno ili nije. Nova komisija koja je dodelila sredstva, između ostalog, rekla da je scenaristički, da je Lordan Zafranović, citiram, ispunio zahteve i da na scenariju promeni izvesne delove i zbog toga mu se sada dodeljuju sredstva. I promenio je producenta koji je garancija da će moći da snimi film sa budžetom koji je projektov. Dobro, a ajde sad da vas pitam oko čega se vrti priča onda djece Kozare? Mislim da me pitate nešto što je neverovatno, što ne znam da vam odgovorim. Prvo je bilo Srbija neće da da pare Lordanu Zafranoviću. Pa zato vas i pitam, sećam se toga. Eto, niko nije hteo da kaže u svim aplauzima za Danu Budisavljević koja je snimila Dijanu Budisavljević da je isto podržao Filmski centar. Neće da da toliko naslova, neće da da, znači, dala je Srbija pare za film Lordana Zafranovića. E sada nije dala dovoljno. To je nova tema. To je nova tema, pošto
razumem da bi sada svi da im država bude ekskluzivni potpuni producent, da producenti više uopšte ne postoje, da država plati celokupna sredstva. Ima finansiranje svakog filma koji požele, jel? Jeste, to finansijski razume se nije norm, nije moguće. Nije Dara iz Jasenovca prvi film koji je država od početka do kraja producirala, to je platila. Bio je Sveti Georgije ubiva Ždahu, Srđana Dragojevića koja je platila Ministarstvo kulture u to vreme od početka do kraja. To se dešava, tome je prošlo sigurno 10 godina, to se dešava... Ali ima još neki film ili ste namerno naveli samo Dragojevića? Ne, to je jedan za koji ja znam. Jedan jedini za koji se zna. Od 2000-te nadalje, ja ne znam. Zato vas i pitam, pošto je Srđan Dragojević na društvenim mrežama jedan od onih koji i kritikuje takav način finansiranja. Zato vas... Ne, ovo je za onaj za koji ja znam, da je to od početka do kraja, koliko su meni predočene informacije u Filmskom centru finansirane od strane države, sada je Dara iz Jasenovca, ali nije to čest slučaj. To je kada država proceni da je neki film značajan i da je o temi koja do sada nije bila u kinematografiji i da se toga mora da stane zbog nacionalnog značaja i za toga. Dobro. Da li kada dođe projekat, ajde to tako da zovemo, i šta uopšte dolazi na odobrenje u Filmski centar? Da li mora da bude finalni scenarijo gotov, pa komisija na osnovu toga odobrava nešto? Da li postoje teze? Da li postoji samo priča, novela na osnovu koje će se snimati film i praviti scenario? Kako to funkcioniše? Dolazi scenario, dolazi dosta ozbiljna dokumentacija. Komisija, to je ono što niko ne razume, pa se onda takmiče moje scenario je bolje od ovoga ili onoga, to je jedan deo slagalice. Snaga ekipe, reditelj koji će snimati, njegove reference, producentska kuća, sposobnost da zatvori budžet, da imamo film zaista u roku u kome je predviđen. Sve to nešto na što se odlučuje. A inače u toku snimanja filma reditelj ima pravo da, čini mi se, samo 20% scenarija koji je odobren promeni. Tako da nije moguće da Filmski centar odobri nešto, a da onda vi snimite nešto skroz drugačije. Imate obavezu prema državi i državnim sredstvima i mi se trudimo da to i kontrolišemo. I kakve emocije imate, ovo vas lično pitam, kada vidite u medijima sada ovu priču? Pa, imam pre svega, kako vam kažem, pre svega imam jednog razočaranja. Pa tako mi i delujete. Delujete mi, odgovarate mi na pitanja. Tako je obično. Tako da onako kao, pa mislim, ne znam ni što pričam o tome. Takav vam je stav. Pa takav mi je, ne, to je razočaranje. Čime? Ne ni cinizam ni to. Pa zbog svega što se dogodilo. Znate, ja sam mislila naivno, verovatno, kada se desi ovako velika stvar, a znate zašto je veliki ovaj film? Da je najgori na svetu, najgluplji, ništa u njemu ne valja. Ništa u njemu ne valja. Evo recite, budite taj od onih hejtera. Pa samo činjenica da su pokrenuli istorijska istraživanja. Da vi danas imate spisak od 82.000 samo žrtava, a prva komisija 45. utvrdila da ih ima preko 600.000. Da saznajemo, iako ima dva pasusa, tačno dva pasusa u našim udžbenicima, da saznajemo nove detalje koje će ljudi znati zbog svoje istorije, zbog porekla i tako dalje, pa eto da je najgori film uspeo je u tome. Da pokrene jednu veliku temu istorijsku, da se o njoj piše, istražuje, uči i tako dalje i tako dalje. Sa druge strane, i neki drugi reditelji su dobili šansu da o tome rade i da snimaju, da pokažu... A ko su ti reditelji? Pošto se kaže neki drugi. Ko su ti ljudi koji su dobili? A evo kažem, Orlan Zafranović, Emir Kusturica je otkupio Gordana Mihića scenariju sa kojim planira da snimi film. Snimljena je Dana... Takođe se pričalo da je Emir Kusturica sa državom i imali smo neku konferenciju za novinare. To je na Drini Ćuprije. To je na Drini Ćuprije. To je na Drini Ćuprije. A prethodne godine sa ministrom Vukosavljevićem potpisao sporazum da snima film o Jasenovcu po scenariju Gordana Mihića. Umeđu vremenu je nešto inovirao, hoće da prati istoriju porodice Tesla, koja je takođe stradala u logorima, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ovo sam očekivala u ovom trenutku da će reakcija biti ponosa nekakvog na državu. Jer ta država je dala ljudima, ima puno ljudi koji kažu pa mnogo od tako zla nije u ovom filmu prikazano. Pa ne može jedan film da prikaže svo zlo. Ali će biti 1000 filmova, 100, 10, 2, 5 koji će pokazati različite uglove. Vlordan hoće da pokaže kako je izgledala sudbina deteta koji je pokatoličen i otišao nekim drugim putem. Kusturica hoće da prikaže sudbinu porodice Nikole Tesle koja je završila u jamama.
i tako dalje i tako dalje. Biće više uglova, ponosni smo, evo država stoji iza nas, daj nam šansu, bez obzira koje smo vere i nacionalnosti, da radimo u ovoj zemlji. A šta ste umjesto toga dobili? Umjesto toga, pa to je tako, mislim, da vam kažem nešto. Činjenica da neko bilo koga naziva Lady Gaga je za mene do te vremena intelektualno uvredljiva. Pa jel postoji neki drugi način da govorite u javnosti jedni o drugima? Jel tolika baš umjetnička sujeta? Pa nije u redu prema toj državi koja se sve zajedno podržala. Da na kraju priča o Dari iz Jasenovca bude priča koja o sudskim razvlačenjima i sporovima. Ne kažem ja da neko ne treba da dokazuje svoje autorska prava i da ih zaštiti. Ne kažem i da sutra sud naravno ne treba da obdosudi u čiju god hoće korist. I da snosimo odgovornost ako smo nešto pogrešili u tom procesu. Ali u ovom trenutku, dok su to sve nagađanja, barem pristojnim jezikom i sa pijetetom prema žrtvama i pijetetom prema državi koja je stala iza vas, se odnosite prema ovim projektima. Ništa više i ništa manje. Kakav je film? Koji? Dara iz Jasenovca. Kad vas neko pita kakav je film, šta mu kažete? Ja kažem, ja nisam filmski kritičar. Dobro, pa ali imate mišljenje, svako od nas ima mišljenje. Ne znam da vam analiziram film. Ja se vama dopada? Pa ne, pa pitam vas kao obično građanina. Kažem da, ja sam vrlo, kada je ona odlazi u Hollywood i činjenica da je sada u prošlog vikenda bio jedan od najgledanijih 20 filmova u Americi, ja sam rekla nećemo se obrukati. I stojim iza toga da se s ovim filmom daleko toga nismo obrukali. On ne može, njemu se kritike koje se njemu daju su da nije dao sve što su ljudi očekivali od prvog filma. Dobro, zašto ste sad, ajde da ne ulazimo u psihološki u to, ali mi se čini da ste sada prevagnuli, nije to većina o kojoj vi pričate, ti ljudi kojima se ne dopada Dara iz Jasenovca. Ne, nije većina, ona je vazda glasna. Pa dobro, ali znam, ali dopustili ste da vaša emocija bude određena tom glasnom manjinom. Zato vas pitam, vi kažete nećemo se obrukati. Ja vas pitam kakav je film, vi kažete nećemo se obrukati. Ma film je odličan. Pa to mi kažete. Pa film je odličan, ali sad nije to uticalo. Nije na to uticalo. Na mene je uticalo, izvinite, za vas je danas vest šta je rekao Lordan Zafranović. A ja ću da vam kažem da ja tu priču već 2 godine. Što je dobio ovaj, a što nije dobio onaj. Zašto Gaga Antonijević, kada je počelo snimanje, taj film prolazi Golgotu, zašto on ide na Oscara, a ne? Ajde da ga povučemo sa Oscara. Kad je otišao za Oscara, to je srpska propaganda. Da zločin u Jasenovcu se nije dogodilo. Pa polemiši sa celom američkom javnošću, pa polemiši sa srpskom javnošću. E, kad je izašao, zašto nema više klanja? Bilo je više klanja. Zašto nema ono što je radila ta sestra Paulonija, ispadale su oči deci što to nisu prikazali? Znači, vi ne možete da se više... A sa druge strane, osjećate ponos. Jer nijedan film nije izazvao ovakve reakcije. Izvinite, ovu gledanost koju imala Dara iz Jasenovca imalo evropsko prvenstvo u vaterpolu, finale Srbije-Crna Gora. Nijedan film, strani ili srpski, primjer, radi o njemu 2600 gledalaca, Parazit, u noći kad je dobio Oscar, imao 760.000 gledalaca. Južni veter imao 2 miliona u novogodišnjoj noći. Otac je imao 1.300.000. Na sve te filmove sam ja ponosna. To su neverovatne gledanosti za srpske filmove. To je film koji je podigao sve moguće duhove. Sve moguće duhove. I probudio interesovanje za jednu političku temu, za jednu istorijsku temu. Presrećena sam, ponosna sam, ali sam razočarana što niko nema pijeteta prema tome i nalazi da je to upravo trenutak kada on treba nešto svoje lično da izbaci, dobije, ušićari. Ne govorim ni o kome pojedinačno. Ali ja vam pustite film da živi. Pustite žrtve da miruju. Pustite više... Ja ne govorim o filmskim kritikama. Svako ima pravo da kaže da je film loš. Ja govorim o onome sa strane. Jer nekako mi se čini, zato što je Aleksandar Vučić podržao taj film, od početka do kraja i što je vlada Republike Srbije omogućila njegovo finansiranje, da je on meta i da je on postao tema, vi tačno vidite, podeljenu javnost. Svi koji su u opoziciji, njima se ne sviđa film. I svi, a to nije pošteno, ne prema filmu, nije pošteno prema žrtvama. Vodite političke ratove na nekoj drugom terenu. Aman. Toliko ih ima. Valjda postoji neka druga tema, ne žrtve iz Jasenovca. Mene to vređa kao pripadnik ovog naroda. Kao pripadnik ovog naroda, kako je moguće da mi jednom, ne postoji jedna tema nacionalna oko koje možemo da budemo pristojni? Neću da kažem da isto mislimo. Ja sam to uporedila sa onim što se dogodilo od Nenadu Jezdiću. Znači,
90% Srba misli da je super što ima put do Čačka, autoput. Ne 90, 99%. A tema je zašto je govorio Nenad Jezdić na otvaranju i linč čoveka. Aman, budite pristojni prema događajima koji su za dobro svih nas. To je sve što hoću da kažem. Ali Jelena, sad stvarno ste čudni nešto od jutra. Nešto, imam up and down. Pa ne, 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 čudni ste mi sad. Odjednom ste vi iznenađeni takvom situacijom. Ne, ja nisam iznenađena. Ne, ne, ali, pa mislim, ne, ali... Ali znate šta, ja bi se ubila da sam oguglala. Ja bi se ubila. To bi značilo da je ta nekakva realnost za mene postala normalna i prihvatljiva i da mi je sve sve jedno. Ne, verujte. Ja sam jedan od poslednjih ludaka koji će se boriti za neku istinu i pravdu u javnosti koliko god da me napadaju i da se iščuđavam i da polemišem sa kim god treba. Dobro, ali ako smo podeljeni na temu vakcinacije, pa je trebalo da prođu nedelje da čak i oni koji nisu uz vlast kažu, e pa, dobra je organizacija vakcine. A ne, niste pratili, ali revakcina nije kao što je bila vakcina. Revakcina nije kako treba, tako je to kažu. Nije revakcina, kod revakcine se čeka i 15 minuta. Hoću da vam kažem, a to se tiče zdravlja svakog ponaosob, pa ako tu nema konsenzusa, ne znam šta očekujete da ima konsenzusa oko filma nekog. A sad ću da vam kažem zašto očekujem. Zato što vakcine je možda podelili i drugi u svetu. Jedni hoće da primi, jedni neće. Ima ih, nema ih, ovako i onako. Ona jeste politička tema. Ali kada ubijate decu, kada ubijate žene tako što im stavljate pacove u utrobu, izvadite fetus, ja ne znam šta je to tačno. Što treba da vam bude razlog da napadate, a ne film, ne film, nego da kažete, ha, nije nam taj film otvorio oči, mi smo sve o tome znali. Jeste vi išli u neku školu? Pa pričao i Tito o tome, nije ovo prvi put. Pričao i Tito o tome, nije prvi put, pa šta? Znači, vi se uplašite i kažete, Bože, je li ovo normalno da ne smemo da pričamo, da ne smemo da pričamo o stradanju? Pa ta deca još su još živa, neka su još živa koje su preživjela. Aman, zbog njih desetoro što su još živi, mi smo dužni da ovu priču ispričamo. Aman, imajte malo pristojnosti, imajte malo ljudskosti. Eto, to je moja tema oko koje ne mogu da razumijem. To vam je isto kao prošli put, isto sam ovako penila kod vas, kada je bio Mika Aleksić tema, jer postoje teme koje su ljudske, oko kojih ne možete takve stvari. Znači, vi ste imali gošću koja je rekla, pa nije ona bila tako mlada kad je silovana, imala je 16 godina. Ja sam imala nervni slom, kao što sada imam nervni slom sa rečenicom, pa ko je, pa ima u udžbenicima. Imamo uđbenice, što moramo da pričamo o jasenovačkim žrtvama. Dobro, moram samo da kažem na tu temu da sam imala gošću, mislite na Jelenu Tinsku, jel? Da. Mislite na Jelenu Tinsku koju smo mi pozvali tako što smo videli da je podržala. Ne, ne, ali samo to moram da objasnim, pošto me mnogo pitaju zašto si pozvala Jelenu Tinsku da to kaže u programu. Mi smo videli dan pre na društvenim mrežama da je ona apsolutno podržala sve žrtve, što je ona i rekla u emisiji, ali imala je taj ispad, pa je na osnovu tog ispada kasnije verovatno i po drugim televizijama gostovala. Ali hoću da vam kažem, mislim da svako ima pravo na mišljenje dok je u domenu pristojnosti. Naravno, ali ja imam pravo na emociju prema žrtvi. Apsolutno, da. A u ovom slučaju imam emociju ne prema Gagi Antonijeviću, ne prema filmu Dara iz Jasenovca, ne prema Lordanu Zafranoviću, nego prema temi Jasenovca i mislim da mora da se upristoji javni diskurs priče o tome. To je sve što imam da kažem. Kao što sam tada imala emociju prema toj deci koja su stradala. Dobro, ali zašto mislite da onaj ko kaže pokraden mi je scenario, nema emociju prema deci? Ja ne kažem to. Ja samo kažem da nije nužno da mu je Lady Gaga, nego se podnese, već dve godine, jedan i drugi imaju novac za film. Oni su trebali da utvrde ta autorska prava. Može da se desi da se nije, da Lorda nije znao šta će biti iako je javno dostupan bio scenariju. Možda nije znao, okej. I sad je utvrdio. Potražit će odgovor na sudu jedan i drugi. Potražit će odgovor na sudu jedan i drugi i bit će, imaju pravo i jedan i drugi. Jedan da se bori da je oklevetan, drugi da je pokraden. Ne osporim ni jednom i drugom pravu, ali to se radi na drugačiji način, po mom dubokom mišljenju, ne po televizijskim stanicama, nego u sudu. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Divno izgleda Keca Kon. Hvala, niste mi dali da pričam o tom. A verujem da će, da je dovoljno to što smo snimili i pokazali. Hvala. Hvala vam, Jelena, na gostovanju.